бывает. И поздравим, мои, добро дошли у 52 эпизоду Jungle Enthusiast. Да, мы имам люди, на время е, на реду е, зашто увек каже на время е, на реду е, касадин люди, тако да, играмо хероя који вопшто није джанглер, немам појма како ћемо да добијемо, али, убеђен сам, врате, после оволиких епизода, вежбање различитих хероја у джунгли, да и Казалин може да се добије, тако да, играо против Колимова джангли, тако да, брати наради джангли и тузи проти джангли и тузи, очигледно. Имају Ривен, имају Ясуа, имају Кейтин, тако су фу радела, о том потом ћемо томе. Evo ga, prošli game ovdje, kako smo izgrmili sa Karthusom, znači da je epizoda, ljudi, Soma AP-a smo imali one-shot 8, ljudi, Soutu, znači brutalna epizoda, odgledajte, pogledajte, obavezno, i naravno, Runi Master iz ove game igramo, Fleetwood Vori, da možemo čistimo tu džunglicu, tako da, ljudi, idemo na naše isto mesto, isti prelazi, hajde da uđemo u game da izdominiramo. Moja ideja je kao startujemo W, s obzirom na sve ostalo mi je vjerojatno full njesra, sad ja ne znam da li mogu da očistim goleme uopšte. Ali evo, radimo red buff, posle red buffa ćemo da radimo vjerojatno blue buff i idemo da gankujemo. Čekaj, Jeepy nije tu. O ne, neće valjda opet remake. A brate, nemamo, igramo protiv full AD team kompa, ono frivin je. Frivin. Nemamo je opet remake. Ha, šta se desilo? He will be back if you want to play. Jasno za... Ja ne bi tako olako odustao. S obzirom da nam Q daje spell shield, ja mislim da je realna priča da mi radimo grumpa. Čistimo 3 kampa, imamo smite za ovo, uspjet ćemo da očistimo. Ali bit će jako teško čistiti sljedeći kamp. Ma dobro, pazite, dobijemo mi ove shieldove, healujemo se malo. Da, zanimljivo, kad sad im dangar, verujem da ako dođemo do nekog mid late gamea da ću da dominiram gameom hard. Hard, ovo je mrtav na midu. Da, uzeli su first blood. A bratina jedva očistio 3 kampa i došao gankovi i napravio kill. Remake den, a neee. Ja baš ne bio sa remake-om, nema može brate, ne mogu da imam remake-ove non stop. Idemo recall, uff, sada ići recall, sad je isto sranje. Ovo, on se nije resetao, tako da nema neki buy. Ja možda i mogu malo da farmujem ovdje, mogu da ga interruptujem, kad hoćemo da pušamo sve vreme i samo ćemo da odemo da ga, uhu, ili ćemo da umremo. Uff, okej. Okej. Jel se ovo sprema 13. ruz? Brate, ako i one shot mi je bacio Rik. Ono, koliko je zapravo Riven prejak, jeli? Okej, vraća nam se GP. On će da ostane za prit. Ako ja ne mogu da ga stignem. Ah, šta da se radi? Samo far, samo far. E, dugo nisam radio, uzmite i spamujte te lajkove, znači nemojte da skipujete da vidite da li će ono dobijemo. Ja kažem sad, ako uzmeš i spamuješ lajk, brate, ja verujem da ću ja dobijem ovaj game. Znači, ja vama sad kažem, dok je ovako težak i napet game, idemo da ispamujemo ta dva somiće, kao što kažem, uvek onako iskoče, da dobijemo ovaj game. Verovatno, tako da lajkujte. Samo koncentracija, čekamo dobro pre. Znači, videli ste 3 puta kako je umro brat, kako je pao, kako su me usrali. Idemo to kasadino u džungli, tako da, bratina će sada se vrati u game, verujte bratu, verujte bratu. A ne mane. To je bio četvrti ult. Dobro, uzeli smo kill. Jedan kill, ovo je shutdown uzeo drevi, nam je jak mnogo ljudi. 4-2 je, iako su umrli 1-2, ne znam kako, ne želim da znam kako su umrli. A nama nisu uzeli ni jednu kulicu nigde. Nice. Reši tu psona.
Shutdown, bre. Ostani, predvidi da će dođi na top lane. Daj mi taj farm, bre, zasluženo, max. O, se pojavi i ovaj. Ne znam, nisam level upovo ulit pa sam ga bacio, nemam pojma. Sve u svemu, dobro, nabrali smo kill. A ono što vam nisam rekao, to znate kako već ide schedule, vidite svaki epizod u kaćemo na Instagramu, kada šta izbacujemo, kao što svi znate da sad u 12 sati je izašlo Jungle Legends, tako možete vidjeti i šta izlazi do kraja ove nedelje, tako da brzo uzmite i snimite Weekly Challenge, to je Karmu, Džungli, šaljite mi screenshotove na Instagram, @pentame koji će iskoči ovde i neke od vas neke zanimljive gameove ću uzmem da shareujem, da dobijete shoutout na mom Instagramu kako ste igrali Karmu, kako ste ispušali taj Weekly Challenge, a mi idemo dalje da ubijemo ljudi, opet snije mnogo kasno i opet mnogo nebuloze pričam, a dobro, vi ste navikli, sa šta? Youtuberi svakako pričaju nebuloze, tako da postajem pravi youtuber. Okej? Okay. On bre i ovdje. Okej, okay, najso. Rešili smo njega ponovo. Okej, okay, mi stižemo i njega lagano. Nemoš ti gdje da ideš, uuu, Alexa. Rampage, idemo po ovo. Huh! Lagano, lagano. Fufufu, ala rešavam. Ala rešavam, bre, nemamo mane, moramo se backamo. Da bojim komentator, Gibby pada međutim dobio odličan ult od strane Zillion, ali Riven je pala najjači member crvenog tima. Teamfight se nasilio, Kennen s odličnim engage-om, hvata Soraku, ali tu je mladi da bojim koji prelazi preko zida, flashuje se i van shotuje Soraku sa bombicom. Ima i dalje celu rotaciju magija, vraća se unutra, Red Smite završava, ide na Kog'Maw'a, baca stopwatch, sab... Živi i dalje, živi da bojim, umro nije. Umro je... Kennen, Miću, pa ja vam ne trebam. Pa ja vam ne trebam pored ovakvog Kennena. Gdje je Riven? Gdje je Riven, bratko moj? Riven koja je shotovan. Brate, ja im, ne da im nisam trebao u ovom gameu. Ne, znači, bukvalno. Tamo smo došli do 16. levela i da vam pokažem kako možemo brzo da skakućemo. I Kennen napravi engage života, bukvalno ono. Izrešavao ih je lik, uništio ih je. GG. A Summoner has disconnected. Ljudi, ovo je bio, ja mislim, 40. win u Jungle Age 2. 52. epizoda. Izgrnuli smo sa tim Kasalinom, iako sam krenuo neverovatno boostiti, tako da svi u komentarima dole spamujte da sam boosted i lajkujte naravno klip. To su ono dve najbitnije stvari koje možete da uradite. Daćemo GG well played Kennenu, jebote, Kennen je dao im ga je Kennen onako lepo po celom ovom gameu. Da, da imamo koliko, da, preskočili smo diviziju ljudi iz plat 4 direktno u plat 2 i dalje nam je MMR insane, dobijamo mnogo puno LP-a. Verujem da sad ako je ovo 52. epizoda, pa nadam se da ćemo sigurno do 60. već, do 60. već bi trebali da budemo u plat kecu minimum. 65. naj bi trebali da budemo u Diamond, i onda ćemo imati još 65 epizode, negdje do 100 da se približimo tom Masteru. Ne znam, vidjet ćemo, ja se nadam najboljem, iskreno, mislim da ćemo Master sigurno ući, ne znam za Grandmaster i Challenger, ali dobro, tek smo na trećini manje više, malo jača trećina ovog serijala, tako da palite taj like, subscribe-ite se, postanite dio imera ako niste i dalje,
dobili smo i kuticu, dobili smo i promociju, dobili smo i plat 20.000 damage, što uopšte nije loše, ljudi. To je bilo sve za danas, mi se gledamo već sutra u novoj epizodi Jungle Rito Zia. Peace. The balance of power must be preserved. One, two, three.